došli u Rocket League. 4 na 4. Šta, 4 na 1? Može, brat, još bolje, semi pro. No, dva bota, neću vidjeti. Ko su dva bota? Nisu. Graks. Čeka se još jedan. Luka, znaš kako si igrao ovo? Znam, znam. Znaš sve to da ti kažem, ono, kontrole, znaš, jel? Da, namislio sam. Okej, ono, levi, šta već, boost. Ovo su botovi, to posao. Nije, pa gledaj ping, brate. Samo jedan je junker, bot. A lutit će mi, da. Bot. Pa ne, ja znam. A neko će ući kad bude ušao. Neko je za meni, ko izađe, uđe drugi igra. Moj, mi smo upali malo pre. Gubili i malo ja. Kadno? Ma! Idemo, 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 udaraj, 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 udaraj. Hello? Hello? Aj, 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 aj. Oh, fuck. Evo, Junker, Junker left the match, ušao Kalašnikov, Fire Serpent. Serpent. To je asistencija za Cowu. Ali Coa previše. Jovane, stisni tab, pogledaj ovog što ima Kalaš. Da može ova kamera da se pomaša? Na space, na space. Vim. Na space, gledaš u lopte. Da, da pratiš lopte najbolje. Ne baš joj. Ja ne pratim lopte, što mi sad radim gosti. Au. Ne. E, znate kako? Kako? Jedan u odbrani, to ću ja biti kod gola. Drugi tu negde blizu mene, a vas dvojica negde sredina, tako nešto. Znaš kako, dvojica napad, jedan centar. Ja sam odbrana, e. Može da upališ, naravno tu ćeš tekaš. Pa nemoš, zato što ga sam cerbio. Nemoš. I tu upišem da ga sam cerbio, ne jebam. Jaa. Ajde, ovo je centrirano. Pa šta me guraš? Ne znaš ti igraš. A ne guram te, ti udaraš mene. Slučajno. Ne, ne, ne. Dobro je. Ne. Kusro... Da! Još to je free weekend. O, ne da. Ovde nemoj da dobiješ ove pojene, bo. Go! Aaaa! Fuck. Alo, moramo da damo go. Aj sad, Iniesta. Gledaj sad ovo. Barcelona, Real. Ajde, centrira. Pao, ovo. Ja ne znam, gde sam. Što ste igrao, gdje ste sad? 200. 6. Jezak je ovo, ja ovo moram za mene. Skupo je lan i automobila. Što sam ga lansirao? Što onda poleti gore u lopni reći gore? E. Opa! Bre! Kupec šta radiš? Sad stoju sam s tobom. No kao, ta je. Ajde, ajde, Tubex! Šutiraj! Au, brah. Nemam boost. Vidi ga pro, brate, semi. Ne, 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 ne. Volš malo, volš malo. Brani, coa. Ko je ovo? Ja. Imam boost, imam boost, idem. Kako je kurno, brah? Ajmo go, bre. Enac, brah. Po gumom. Enac gumom, bre.
Ajde, ajde, ajde. Sad! Bravo. Jovan i Dika idu napad. Luka, ti budi na sredini, ja ću odbranu. Ajde. Baš, baš. No, brate, ti si vezni. Vidi. Ako bude 1-1, nije u overtime, za zlatni blok. A igrali smo to. Znamo. Kako bude 1-1? Možda sam leteo, bro. Da se vidjeti, možda sam leteo. My name is Jay. Ne, bre, tube, što si mi triga dika, alo? Pa ne mogu proći, bre. Pa ne možeš proći, gledaj kako prostor. Idemo! Idemo sa romaška, ja. 15 sekundi. Nisam dobro udario. Kurac. Gledaj, gledajte! Pa ne mogu da udario. Evo ga, aje! A jeste! Zaklajam! Udarujem, udarujem, udarujem. Ne, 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 ne. Grozno. Bravo. Dobio sam top cat, ajmo uzeti.